Dušica Aleksandra Nikolić je došla ovde malo sa nam da proćaska. Aleksandra, dobroveče. E, dobroveče, Darko. Drago mi je da sam došla, eto, drago mi je što si me pozvao. Ovde nema za drugara da skaču, da te svi napadaju, pa da ti kreneš da vrištiš, pa da Dejan ustane da te napadne, pa što vrištiš, pa ovo je sad reality moment, pa da ti kažeš, pa evo ti si pametniji, pa sad objasnijem što mene. Ovde sve sama moraš. Da, pa znam. Da. Kako si, Aleksandra, i kakva je situacija sa Dejanom? Vi toplo, hladno, više je toplo nego što je hladno, ali nekako uvek postoje ti neki problemčići i te neke sumnje ili smetnje koje vam, što se kaže, sreću kvare. Zbog čega? Da. Pa, evo, Darko, već dva dana smo u super odnosima. Da pustimo drugo. Da pozdravim njegovu porodicu. To je tražio tebe. Ti ga pozdravljaš u njegovu ili u svoje ime? I u njegovu i u svoje ime. Dobro. Pa, evo, kažem ti, već dva dana smo u super odnosima, nemamo nekih problema. Prosto pričali smo, eto, u petak nakon igre istine, objasnila sam mu da ne može da mi se dere, da ne mogu da podnesem čim neko pomisli to na me. Plakala si tad? Da, ne mogu da podnesem kad neko povisi to na mene i, znaš, više mi bilo preko glave toga, jer postao jako živčan u poslednje vreme. I, eto, razgovarali smo, pa eto, sad smo u okej odnosima, sad je sve nekako super, šetali smo, baš smo malo pre vodili, eno ga tamo, vodili neku emisiju, tamo na radiju i tako, zezamo se super. Nisam gledao priču svom ovde sa Carem, ali ću, s tvojim bivšim dečkom, ali ću pogledati, naravno, na Pinkeresu i na YouTube-u. Da li je ta smetnja, odnosno smetnja, pardon, aj smetnja, ali htio bih reći sumnja koja je nekako protkana u tebi, koja ste provlačila kroz čitav vaš odnos od početka pa eto sve do sad ili do skoro, da li je još uvek prisutna, da li raste, da li se smanjuje kada je pitanju Dalila i taj odnos, šta će on napolju, da li će da te ostavi? Ne. Što se tiče Dalile i Dejana, evo sada prvi put mogu da ti kažem onako da sam sigurna u to što pričam. Da si se skroz rešila toga. Da, da stvarno osjećam... Pazim! Evo, ne čujete Dejana, verovatno, ali suflira tamo, stoji na doku i dernja se upozorava Aleksandru. Eto, sada stvarno, eto, nekako sam sagledala realno sve i, znaš, i dok smo bile u tom hotelu i dok smo se spremale i... Posmatrala sam, gledala sam ja i njene reakcije, pa i njega. Reakcije na šta? Ma na sve generalno. I prosto evo, prvi put sad mogu da kažem da ne smatram niti da ona njega gleda na taj način, niti da on nju gleda na taj način više. Eto, to je neko moje mišljenje, niti smatram da će se... Jel ti pao neki teret, kamen sa srca? Jel ti je lakše sada? Sada da, dosta što se tiče toga, ali tu su novi problemi. Koji? Pa eto, to njegovo, prosto eto, kažem, evo... Od kako sam napravila onaj skandal, onaj utorak, gde sam se ponašala stvarno grozno, on je rešio da više neće da opravdava naš odnos, da nekako da proba da objasni to na neki lep način. Već je čovjek rešio... Ako si uprskala, izvoli posle objašnjavaj. Da, da, da. Više mu ne pada na pamet da se objašnjava i za mene i za njega, već samo za sebe. I to, eto, malo mene sad nervira, ali proći će i to, nadam se. Ali pazi, vidiš da ti nisi fair. Tebi sad ne prija što ne želi da se objašnjava pred drugim zadrugarima i pred nama i u svoje i u tvoje ime, a kada to radi, onda ti ni to ne prija. Onda kao, pa pusti mene da kažem, pa mogu ja da kažem i tako dalje. Ne, nije to. Nego, znaš šta on uradi? To je ono što je meni, da kažemo, najviše i... Oko čega sam se najviše iznervirala? On ustane, on objasni. Naprimjer, pričam ti situaciju od petka. On ustane, on objasni... Tako i tako je bilo, to i to se desilo, ali samo onako ono što njemu odgovara. Ne kaže onako kako je bilo sve od početka do kraja. Ja ne kažem, ja jesam možda kriva što nisam to jaje pojela u tom trenutku i tako dalje, i tako dalje. Ali opet i on je mogao da sačeka tih 10 minuta, da ne napravi odmah ono njegova paljba, vergla i vesla i tako dalje, i tako dalje. A zbog čega bude tako okrutan u tim trenutcima? Ja ne znam, znaš, to mene jako iritira kod njega, nekad se osetim tako ko... Neki kjer u nekom trenutku kad govori paljba, vergle, vesle. Ne znam zbog čega. Eto, ja bih voljela da znam, ali opet smatram da je isto kao realitet i da su njemu slabi živci kao što su i svima, tako da. I da se možda plaši svega onoga što predstoji posle zadruge. Zato što je sam govorio u više navrata da mu nije sve jedno kada je u pitanju taj povratak njegov kući posle toliko godina i to prilagođavanje koje će uslediti opet život u novoj, staroj sredini i okruženju. Da. Ali ja, znaš kako... Jel vidiš ti sebe tu, jel vidiš sebe u njegovim planovima? Pa,
Pa ono što mi planiramo sada jeste, eto, za početak da odemo na more zajedno. Nadam se da će se desiti to, pa ćemo videti o tom potom. Ja kažem opet, ja sebe vidim. Ja sebe vidim pored njega. Ali vidi on? On vidi, ali opet on napominje konstantno da on mora da, ne znam, da napravi pare, da sredi ovo, da sredi ono, da... A čekaj, zajedno sa tobom ne može da napravi pare? Ne u smislu da vi imate zajednički biznis ili, naravno, možeš i ti da budeš samostalna i to je treba i pohvalno isto tako i on. I razumem ga što on ima te želje i planove, ali što bi ti kao njegova partnerka i devojka u tom smislu njemu bila smetnja da on ostvari svoje neke lične zamisli i planove? Pa ne smetnja, ali prosto želi verovatno da se fokusira na sebe i na taj neki svoj biznis. Naravno, ja ne smatram da bi on mene ostavio ako bi se fokusirao više na novac. Ali prosto želi možda više da bude fokusiran na to nešto, na pare, na novi taj njegov život itd. itd. I želi i da tu porazgovara sa svojima, mislim, posle toliko godina i sve to što se izdešavalo, što ja smatram da ne treba da brinem uopšte oko toga. Niti on nešto naročito brine, samo kaže da ne zna kako će, znaš, malo mu je čudno. Ali opet ja smatram da on ima divnu i majku, divnog i oca, brata za poželeti, sestru isto. Tako da smatram da ne treba da brine uopšte oko toga i da treba da bude srećan što se vraća svoje kući. A šta tebe brine? Šta mene brine? Pa sad u ovom trenutku mene trenutno ništa ne brine. Ali, naravno, najđu meni momenti, ja ne mogu Darko da zaspim do 8 ujutru ili 7 ili ne znam koliko. Ja ovako ležim, gledam u plafon, jer mene stvarno i poremete i pitanja novinara, i komentari, i sve živo, i neke njegove reči. Ono što mene brine jeste možda samo da ne dođe do te situacije da budem ostavljena. Eto, to je nešto što me brine. Zbog čega se toliko plašiš toga? I kao, s jedne strane, kao da prizivaš to, emituješ nekako takvu energiju, mnogo si nesigurna i samopouzdanje ti je pa često i u minusu. Toga si svesna sama. Da, pa jeste. A s druge strane, verovatno poučena nekim pređašnjim iskustvima, ne možeš da se okaneš od tih loših negativnih misli. Ma nisu to loše negativne misli, Darko. Nego realne? Nego prosto ja, kako da ti kažem, ja imam strah da on... Ja smatram da ćemo mi biti ovde zajedno dokle god budemo ovde, ali ono čega se ja istinski plašim jeste to kad izađe odavde da ga ne pukne, znaš, želja za svim i svačim. Jer on kao on stvarno jeste neko koje, on i još par ljudi koji su obeležili ovu sezonu u realitiju i stvarno stekao i popularnost i svašta nešto lepo njega čeka. Ja mu želim stvarno da ispuni sve to, ali plašim se samo kad izađe da ga ne pukne sve to i prosto da se ne uzvezdi. Ne da će se uzvezdi, nego da nam se putevi ne raziđu tako, eto. Možda to je jedino čega se plašim i strahujem. A možda ja vučem to možda zbog neke svoje prošlosti, zbog nekih situacija. Da se plašiš da će se ti repovi tvoje prošlosti i nekih stvari koje si ti radila, kojim se ne ponosiš, pa i nekim glasinama i tračevima, bilo da su oni istiniti ili potpuna laž, da će ga i to negde pokolebati, da će reći možda pomislim šta će meni devojka, šta će opored devojke koju prate ove priče, one priče, istinite ili lažne? Da. Ja baš iskreno da ti kažem, strahujem od uspomena koje slede uskoro. Jer on nikad, znaš, neće reći tako transparentno. Šta se može naći u tim uspomenama? Pa, neke stvari, mislim, svi ljudi to znaju o meni, ja to ništa ne krijem, znaš. Ali drugačije je kad on to vidi, kad se njemu to pusti, te neke situacije koje ja jesam grešila, ja nemam život za pohvaliti, razumeš? Nisam bila baš devojka koja... Za primjer. Da, koja nije pravila greške, da pravila sam ja dosta grešaka u životu, ali isto tako sam to ispravila, jer smatram, evo sada za sebe da sam... I bitno je biti, i na tome ti svaka čast, svesna svojih grešaka, uočiti ih, a ne poricati samo. I onda kada si svesna svojih grešaka, onda imaš prostor i da napreduješ i da radiš na njima i da se promeniš. Naravno, ja tu uvek i kažem, ja kad nešto pogrešim, ja kažem, ja sam pogrešila sam, ali ne ponavljam tu grešku. Jesam, kažem opet, plašim se tih uspomena, plašim se toga što će biti njemu prikazano u tom trenutku. Jer on kad čuje, znaš, nešto drugačije je to kad vidi, evo, na primjer, dešava se situacija da
nebitno, neko je tu spominjao neke moje odnose iz prošlosti, tu iz zadruge, ovo ono. I on mene pita, zašto si ti to sebi dopustila? Ovde treba da budeš devojka koja ima svoj stav, koja je lepa, koja je zgodna, koja... koja ne radi takve neke stvari. Koja drži do sebe. Koja drži do sebe, da. Pa zbog čega ti onda nisi njega pitala zašto si ti dopustio sebi da se pomiriš sa ženom koja te prevarila, na primjer, što je mnogo gora stvar nego što si ti bila, mislim, gora, kako god da gledamo sad na to. Pa, ne želim da ulazim u raspravu više sa njim, neću da, zato što ja sam, mene ovde za drugari smatraju monstrumom. Oni je, to je ono što mene iritira u celoj toj priči. Ja kad ustanem, kad kažem tako, tako, to i to, nije on baš u pravu sve što kaže. Nalo više okrene na svoju vodenicu priču, ali onda ovi ustanu i skoče. Šta ti njemu radiš, ti njemu ne znam šta praviš od njega, popila si mu se na glavu, igraš reality s njim. I kažu, igraš reality, ti si drama queen, ti si navikla da vrištiš, lupaš loncima, skačeš, grebeš, tipaš, bacaš stvari. To si ti. I sad kada to nemaš u odnosu sa Dejanom koji se tebi stvarno maksimalno posvetio, e onda ti tu nešto neštima i hoću dramu, hoću fight, hoću svađu, hoću raspravu, hoću da povisim ton. Da li su pravu kada kažu da ti to nedostaje i da ti suštinski, kada je mirna Luka, da tebi to nešto fali? Ne. Ne znam ako pratiš ti ili gledaoci ili kogod. Svi pratimo. Da, može da se primeti stvarno da ja u poslednje vreme ispuštam loptu. I kada su pitanja gledalaca, i kad su ti klipovi bili, i kad je ovo, i kad je ono, stvarno vodim računa. I on kad onako meni... Nije to bio jedini put da ono onako meni drčno odgovori, znaš. Ne znam, te igrica, te ovo, te ono, razumeš, svaka druga devojka bi napravila od toga ne znam šta. Ja sam se stvarno potrudila da ispustim loptu i uopšte ne želim da ulazim. Tada ja sam onako bio šokiran, bili su baš žestoki komentari, pogotovo devojaka. Kada žena kaže i tumači ženu i te neke stvari, to nekako ima težinu. I te devojke su rekli da je on onu lutku na momačkoj večeri, da je zamišljao da si to... Ti pa je radio te neke stvari zamišljajući da si ti taj objekat. I ti to shvatila na takav način? Da, pa evo malo pre kako se zove, mislim, šta da kažem, malo pre perem sudove, znaš, pošto mi pravilno šta se jede, i Irma tu pored mene i viče folirantu, lutka, kao lutka bez duše, to si ti, onda mi kaže... Lutka bez duše? Da, lutka kao, možeš sa mnom da radiš što hoćeš, jer sam ja lutka, s kojom možeš da upravljaš kako ti želiš, tako ona hoće da kaže. Dodvoravaš mu se, praviš mu da jede zato što želiš da zaboravi bivšu ženu, znaš da je voli, razumeš? I ti vidiš sve to, kaže, gadiš mu se, čim hoće samo u tuš kabini da ima s tobom odnose... kako to, kao on, kao da mu se gadiš i tako je neki, znaš, ono, ja čutim, kuliram, zato što, baš zato da ne bi bilo to kao, aha, evo igra reality odgovorila, razumeš? I stvarno se suzdržavam i gledam i sa njim da ne upadam u rasprave i sa drugim ljudima i vidjet ćemo kako će tići. A znaš i sama, pa evo i u ovom odnosu sa Dejanom, a i u ranijim nekim pričama, da te to tvoje samosputavanje, da tako kažem, i to suzdržavanje je često i koštalo. Zato što onda kad tad, znaš, kad puniš, pa dođe do ovde i mora da negde izađe i da ispliva. Da. Kažem opet, eto, rekla sam mu da više ne povisuje to na mene, jer to je ono što mene užasava u tom trenutku i ja se to dosadim odvratno. Kažem, super nam je odnos poslednja dva dana. Gledam da ispeglam neke situacije koliko se mogu ispeglati i da... Ja prosto verujem. Ja verujem da mi možemo da uspijemo, ja verujem da mi možemo... Što bi bilo u vezi je da ne veruješ. Da, da. Oni kažu, znaš, raskini, bori se, 50 teorija ja slušam, razumeš, za stolom tu, ali ja verujem da ako se on bude potrudio dovoljno i ako se ja budem potrudila dovoljno i ako budemo verovali u to, da mi baš možemo da uspijemo i da napravimo, znaš kako ja kažem, neku našu malu kućicu, nešto tako, mačku i tako. Jel u šepku ili... Ne. Što? Neću ja tamo. Dobro, malo i da se našlim. Hajde da izagovaram ove druge za drugare sada kada nas ne čuju. Pa evo,